Ovo su te alge. I kad čovjek dođe da se kupa, njemu ne prija. A voda kakva je? Oho, klizavo je. Pa dobro, nije tako strašno. Kažem, zato što se zavarilo. Voda nije tako strašna. Održavali bi i toplu vodu. E sad ovo prelivanje, da mi Miloše objasniš. Pa eto, vidite, bazen ima taj pad vode, pad nivoa vode. To se desi, tu postoji jedan razlog, a to je da su ventili, to jest ploče koje drže vodu u akumulacionom jezeru, odakle je cev, dokle dolazi voda u našem bazenu, to je dole kod tobogana. Tako da tamo u akumulacionom jezeru nije potpuno ispravna, to jest ne dihtuje lepo ta ploča koja drži vodu, i onda kada mi imamo pun bazen, posle kada spustimo tamo ploču do maksimuma, znači kada ne dozvoljavamo voda da se vraća nazad, ona se ipak vraća pošto nisu ispravne ploče. To je isto i gore, a isto i dole na odvodu kad se bazen prazni do kraja, tako da i ta ploča dole ne drži lepo, tako da nama voda ide na ta dva mesta i to nije mali protok vode. Tako da mi zbog toga imamo... I tu gubite vode, da. Tako je. To je opet obaveza hidroelektrane. Ja kažem tako, pošto ljudi pitaju nas, ja onda tu priču kažem da to nismo odgovorni mi, nego je odgovorna hidroelektrana, a oni veruju, ja mogu da kažem da verujem u njihovu dobru nameru, ali neka vide onda neka oni jure te ljude koji su odgovorni za tu vodu koju oni dobijaju u akumulacionom jezeru. Tako da to je to. Eto, a to kada budemo, da su oba čepa ispravna, onda bi mogli da zadržimo vodu na određenom nivou, ali opet mislim da bi opet došli do problema, ne baš ovako kakvog vidimo danas, to jest ovih dana, i nadam se, nego na našu veliku štetu do kraja sezone će verovatno ovako biti. Vode za prelivanje nemamo i eto, to je ta priča. Znači, nama ta dva klipa ne rade kako valja, potrebno je remont da se odradi na njima. Da se to uradilo ranije, možda smo i mogli tim pumpama nešto blago da održimo neki nivo za prelivanje, i onda bi verovatno oni možda i imali svrhu. Dakle, ja kažem možda. Da zaključimo, ta dva klipa i to što nemamo od ponedjeljka do četvrtka vode, to je suština svega. Tako je, to je cela priča, nama je jednostavno, čak kažem, odvod i klipovi ne bi bili problem da mi imamo vodu u akumulacionom jezeru, jer se iz toga, na taj način se i vrši prečišćavanje. Ove što vidite alge, to je situacija da se to desilo kao bara, dole je klip zatvoren i gore, međutim, rotiranjem se alge stvaraju i nasukavaju se ovde na obali, kao što može da se vidi. A tamo prema sredini, da li ih ima? Nema ih prema sredini, opet vetar njima daje smernicu tako da ih nosi po celom bazenu, ali hoću da kažem da ukoliko mi imamo puno akumulaciono jezero, mi ostavimo klipove otvorene jedan i drugi pomalo. I onda voda cirkuliše dole na sredini bazena, ima kanal koji je malo dublji nego površina vode, površina dna koja je ovakva. I to se automatski vrši prečišćavanje i sva hladna voda koja je najteža, ona ide na dno i vuče sa sobom svu prljavštinu. Tako da na površini bi bilo vrlo, vrlo malo algi. Sve bi se to sredilo i očistilo, tako da klipovi, eto, ili ventili, kako god, ustave, nisu problem. Problem je samo nedostatak vode u akumulacionom jezeru. Ona crvena zastava koju tamo vidimo, ona znači da nema kupanja. Da, crvena zastava koja to je nažalost tako, to je na sobstvenu odgovornost kupanje bez prisustva spasioca, i eto, to smo mogli sve da vidimo. Dobro, u redu, hvala ti. Molim lepo.